Budžetska inspekcija naložila je Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja da u budžet uplati više od 120 miliona dinara nakon što je inspekcija utvrdila više nezakonitosti i nepravilnosti u radu, piše List Danas. Taj fakultet je samo jedan u nizu fakulteta i sastava univerziteta u Beogradu koje je inspekcija češljala u prethodnom periodu. Opozicija ukazuje da to može da ima veze s tim što je ministru finansija Siniši Malom univerzitet poništio titulu doktora nauka. Parlamentarni zeleno-levi blok kaže da je školstvo ugroženo i predlaže novu politiku obrazovanja. Koliko je predlog ostvariv, pitala je Ana Zubehari. Više od trećine srednjoškolaca funkcionalno je nepismeno. Sve češće na društvenim mrežama vidimo vršnjačko, ali i nasilje prema profesorima. Na proteste prosvetara gotovo smo navikli, a sve češće se i đaci bune. Da u obrazovnom sistemu mnogo toga manjka, svima je jasno. U novom programu za obrazovanje zeleno-levog bloka glavni zahtev je da se poveći odvajanja iz budžeta za prosvetu. Da makar dođemo do 5% BDP-a ulaganje u obrazovanje, dakle trenutno je to manje od toga, negde između 3 i 3,5%. Najveći deo toga zaista i sada već odlazi na plate, uz ovaj paradoks da su te plate, kao što smo čuli, ispod republičkog proseka. Dakle, to govori o tome koliko zapravo mi se i zalažemo da se dobar deo tog budžeta i usmeri ka drugim pitanjima, ne samo platama, nego i poboljšanju učeničkog i studentskog standarda i opremanju škola i prosto o jednom kvalitetnom obrazovnom sistemu koji će obezbediti funkcionalnu pismenost. Kada pogledate budžete ministarstva vojske, to je za odbranu, policiju, za službe bezbednosti, i oni se svake godine povećavaju, a kada pogledamo budžet koji se daje za obrazovanje, ono se nominalno povećava, ali procentualno zapravo ostaje isto. Možemo reći suštinski ta nominalna povećanja pojede inflacija u Srbiji. Sa time se slažu i oni koji rade u osnovnom i u srednjem obrazovanju. Za prosvetu budžetska izdvajanja su se decenijama unazad smanjivala, tako da smo, da je prosvetni sistem uvek okarakterisan kao globalni potrošač BDP-a i budžeta. Mi smo, naime, ima nas mnogo, treba nas smanjiti. Kada se govori o novim odeljenjima, o novim radnim mestima, sukcesivno se puštaju, radna mesta se, škole se umrežavaju, male škole se zatvaraju. S obzirom na to u šta sve država i grad ulažu, što nije apsolutno neophodno, fontane, stadioni i slično, nemam ništa protiv, lepo je sve to, ali prve stvari treba da se urade prvo, a onda idemo na one malo manje bitne stvari. Ja mislim da bi onda ta izdvajanja mogla da se odnekud, jel, malo secnu i prebace u prosvetu, jer prosveta je ono što je jedna od najosnovnijih delatnosti u društvu. Znači, ako ćemo da pravimo, da proizvodimo, da tako kažem, ružno zvuči, ali zaista jeste, obrazovane mlade ljude koji će želeti da ostanu ovde i koji će kasnije želeti da se zaposle u toj istoj prosveti, mi u tu prosvetu moramo da ulažemo. Kao novi problem istaknuta je i državna matura, koja će se primenjivati od sledeće godine. A ni učenicima, ni nastavnicima nije jasno da li će ona predstavljati sertifikat kojim su završili srednju školu ili kvalifikacioni ispit sa kojim će upisivati fakultete. Ovo je važno pričati ne samo zato što je to aktuelni i akutni problem, nego zato što je to paradigma načina na koji se sprovode reforme u našem obrazovnom sistemu. Na brzinu, odozgo, netransparentno, bez konsultacija sa svim onim akterima koji se zapravo neposredno tiču ovi procesi. Učenike, kako upozoravaju, u nepovoljan položaj stavljaju i promene zakona o dualnom obrazovanju, kojima je predviđeno da đaci više vremena provode u kompanijama. Kako kažu, takav sistem služi da bi se velike strane kompanije snabdevale radnom snagom u zanimanjima kojima je teško naći radnike, poput bravara ili zavarivača. Znači, ne školuje se za tržište rada, kako se kaže, nego se školuje za tu kompaniju, a to su poslovi koji su neatraktivni u ovom smislu reči. To bi trebalo bude ta budućnost koju vlada u stvari našim učenicima obećava. Osim većih plata prosvetarima, zeleno-levi blok zahteva i da im se obezbedi veća nezavisnost u radu od direktora, kao i da se rasterete od obimne papirologije. Mi smo zaista zatrpani, imamo jako mnogo da radimo, to nam oduzima jako mnogo vremena i to onda utiče
na onaj deo posla koji je naš osnovni, a to je priprema časa, kreativnost i uopšte volja da se unese nešto novo, jer nam vreme oduzima administracija koju moramo da radimo. Što se tiče nezavisnosti od direktora, znate kako, direktori nisu nezavisni od ministarstva, a onda mi nismo nezavisni od njih. U suštini, nama se predviđa nekakva velika kreativnost i sloboda u učionici, tako naime piše, a s druge strane od nas se traži da pišemo identične planove i programe u okviru istog predmeta. Mislim, gde je tu nezavisnost ako svi profesori koji predaju jedan predmet moraju da pišu i rade identično. Odavno smo mi tu autonomiju izgubili kada su u pitanju kurikulumi, kada je u pitanju kreiranje nastavnog plana i programa, kada je u pitanju ocjenjivanje, kada je u pitanju kada je dovedeno je sve u pitanje, pa samim tim i naše stručno obrazovanje, jer non stop smo upućeni na neke pravilnike kojima se naš rad usmerava, ocjenjuje, procenjuje. A zeleno-levi blok procenjuje da bi njihov program u obrazovanju mogao biti sproveden odmah, samo kada bi postojala volja, koja za sada nema tamo gde se donose odluke. Ana Zulbehari, Televizija Nova.